uvek neugodan protivnik, igraju vrlo agresivno i svim ekipama su bili neugodni, atipični su, igraju presinge, videli ste, vrlo čvrsto, svaki kontakt, tako da dobro je, izvukli smo dva boda, sve u redu, pali smo tamo u drugoj četvrtini, mislim da je Marko rekao sada je bilo 27-11 ili tako nešto, dobro je, vratili smo se. Imam jednu molbu, ako može, Canela, majki mu je večeras rođendan, danas rođendan, tako da čestitamo gospođi.